Deli ovde hodaju pešaci. Izvinite, tu živite vi? Mogu da vas pitam. Gde hodaju pešaci ovde? Ulicom. Ulicom. A ovo vozila čije su? Od stanara, verovatno. Molim? Od stanara. E, pa da vam kažem, to su zaplenjena vozila, tu je... Tu jesu zaplenjena, ali su ove stanara. A, ovo, da. Pa pogledajte gde da hodate vi. Svuda na trotoarima vozila. A? Nije vam odgovaralo moje pitanje. Vredne komšike. Izvinite, ali mogu da vas pitam. Čija su ova vozila? Čija su ova vozila? Od koga? Milicija. Pa gde hodate vi pešaci? Molim? Gde hodate pešaci kad tu prelazite? Pa po ulici. Po ulici? Pa da. Od kad je ovo ovako? Kola na trotarima, ljudi idu ulicom. A od kad su ovako parkirani? Dugo, ima nekoliko godina. A to je policijsko? Kažu da je policijsko, ja nisam sigurna. A odakle ova kola? Pa, pitajte policiju. Ne znam, stvarno. Tu je bilo mnogo više, sad su dolazili kamionima, tovarili se, derali su negde, valjda u starog gožđa, ne vam pojim. Zaplenjena vozila? Molim? Znate da... Mora da su zaplenjena čim su tu. Taman malo su rastrebili ovde, sad ponovo napunili. Ne, ali kad idete tu, kad idu ljudi od tuda, gde hode? Idu ulicom. Nema gde da se ide. A i komšije parkirale sa strane, gde je parking ovde? Nema tu parkinga, parkira ko gde hoće. Ko gde da uzme mesto, on kaže to je njegovo mesto. I tu parkira. I tu parkira. A zašto parkiraju na travnjaku tamo? Da, parkiraju, eto i... Evo, gledajte. Tamo prema onim zgradama ne parkiraju, ali parkiraju i tamo. Eto. Ova baka kao da je sakrivala vojnu tajnu. Treba javno reći što se zna, ljudi. A to je da su ovo vozilo od krijumčara. Jutros mi je rekao, jedan moj prijatelj iz Dimitrovgrada, dođi, kaže, da vidiš. Kad sam mu rekao da će dođem ovde, dođi da vidiš i u Dimitrovgradu ima. Ovo je prebukirano. Očigledno da ima mnogo krijumčara i da policija dobro radi.